Minecraft, ali svakih 30 sekundi se dešava prirodna katastrofa. Naravno, prije nego što i počnemo, vi obavezno ostavite taj like, ostavite taj subscribe, tačnije bolje rečeno odradite 3 sekunde challenge. Može Limpe, jel može Buraz moj? Halo, može, halo. Naravno, pa da ja, može. Pa Impe, brat je sa nama tu, inače on je juče izbacio sličnu epizodu, tako da dešavale su se neke prirodne katastrofe kod nje, kod mene su malo drugačije, obavezno otiste i pogledajte njegov video ukoliko već niste. E, Impe, Buraz moj, jesel ti spreman, jesel ti spreman? Vid kockice, vidi kockice. Halo, halo, ljudi moji, inače, znači, ako slučajno neko ne zna o čemu se radi, ajde Impe, objasni ljudima. Mislim, objasnio sam ja sve, ali ajde ti još jednu. Objasnio sam realno sve, ali mi imamo tu kockicu koju kad bacimo, desit će se neka prirodna katastrofa. Tako je, tako je. I to moramo da bacamo svakih 30 sekundi, a ti što ne demonstriraj kakva će sad prva katastrofa. Hoću baciti, ali je li prošlo već 30 sekundi, pa ja šta je, može. 3, 4, sad. Jel me se, jel me se, Impe, majke ti. Jel me se, znaš da se to uspio. Daj, ba nemoj me spr, pa kako opet? Ista stvar nam se desila na početku. E, možda je to stvar na početku, tako da se dešava. Pa to je ta priča. E, sad bi trebalo da se desi nešto baš katastrofalno. Ja mislim da smo ga najebali, znači u sljedećih nekoliko sekundi, tačnije u sljedeću katastrofi, znači bit će da smo najebali to dobro. I ajde ovamo, Impe, ajde ovamo, Buraz moj, da uzmem ova drva. I samo da znaš, majmune, jedan ti je sljedeći koji aktivira, razumiješ, tačnije koji baca kockicu. E, valjda nećeš nešto baš što ne treba. Jesi uzeo drva, majmune, jesi uzeo? Jesu, e, dobro je, dobro je, e, super, super, taman ja da ne pravim, šta je, šta je sad? 30 sekundi je prošlo. Pa kad prije, jebem ti sunce, 30 sekundi, hajde, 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 aktiviraj, bacaj kockicu. 3, 4, sad, quick jump. Quick jump. Šta je ovo, Šone? Impe. Ne mogu skočiti. Ne mogu, ni ja, Buraz moj, ne dozvoljavam, Impe. Šta je ovo, brat? Pa šta da radimo sad, ne možemo, evo ga, mogu skakat sad. Dobro je, dobro je, oj, sreća, pa se riješ odmah, od vam bola. Od vam, ja sam samo uspio da napravim čovječ ovaj pikeks i ništa drugo, moj brate, pa moj brate. Halo, slušaj, za tvoju epizodu, tačnije u tvoju epizodu smo imali, razumiješ, krevete. Međutim, u mojoj nemamo, tako da moramo ubiti ponovo ovce. Znači, moram, dođi vam, ovo je moja ovca, ne diraj, to je to, super, super, ajde, gdje je druga? Impe, ijo, Impe. Pa imamo dovoljno ovaca, Buraz moj. Pa znači dovoljno ovaca, dođi vam, dođi vam, to je to. To je to. Koka daje. Ma jebote jaje i koka što ga daje. Majmune, majmune, molim, halo, molim, mamu, pa šta trčiš konju na jedan, halo, tražim majmune, ovcu, pa, falim još pa jebote ovce, ja sam sakupio već 3 vune, ja imam svoj krevet, razumiješ, šta što je, nemam, još uvijek moram da napravim, ali novi pa, 30 hajde. Sekundi je prošlo, Impe, novi 30 sekundi je prošlo, jesam spreman da bacim. Bacaj, da si spreman, raštio, može. Hajde. Impe. Šta je ovo, Šone? Impe. Šta je ovo, pičko? Mogu da spektator. Pa, halo, spektator. Pa to, pa to je to. Sam da vidim gdje su dijamanti. To je to, jo, pa bravo, i jo, ja izlazim odavde, Impe. Bježi, bježi, nemoj, ostaćeš u bloku, davćeš se. Jesu udavio. Jesu udavio. Dobre, dobre, Buraz moj, nisam, nija, odlično. Odlično, to je to, šutjem, našao sam ovcu od vam, Buraz. Imaš ti, gdje me reci, imaš ti, ovaj, imaš ti tu crafting table kraj sebe, nemaš, jel de? Evo ga gore konju, jel? A jebi se tam, ja ga napravi, a konto mi već odmakli, rekao, a budali je čovjeka, majko, Memila, gdje on? E, super, super, tu je. E, sad pravimo krevet, znači, slušaj, Impe, jel ti fali jedna vuna, jel? Jap. E, evo, tu, znači, uzmi, napravi sve krevet, znači, to je to. Sad smo već sigurice, braćo moja, sad smo već sigurice, šta je sad? Drvo mi daj. Ha? Ma drvo mi daj. Pa vidi, majmune, nema ni drveta, eto ti tu tri koma. Hajde, bolam, pa gdje si do sad, pa budali je čovjeka. Hani, šta je, šta je, šta je bilo? Opet, jebote, sunce, pa kad prije prođe ovi 30 sekundi, pa braćo moja, pa de, recite da je realno. Haj baca, haj bacaj, pa nek ide, nek bude šta bude, to sam htio da kažem. Hajde, hajde. Sad. To je ovo im. Jel me neko zaza. Ljudi, ljudi, ja, Impe. Govno umrlo u meni, govno umrlo u meni. Ja sam se usro. Još zalaga nešto, rekao, šta bi u pičku maternu. Impe. Evo me ovdje kod ove rupe, gdje si ti? A, tu si. O, vidio rupčak je, pa šta je ono bilo, što ono puče? Nešto, ide ovako.
Nemoj, nemoj mi tog zvuka, nemoj materit, bježi, jebi se tamo. Jebem te živote, da te jebem život, ajde impe ovamo preko vode, buraz moj, odi vamo, odi vamo, jebote, sunce, gdje... O, ljudi moji, još mi srce lupa, još mi... lajkujte video, i ukoliko ste došli do ovog dijela videa, obavezno dole u komentarima napišite hashtag beton impe, buraz moj, jesi li ti spreman, jesi li spreman ti da možda započnemo neku kuću? Jesi li spreman? Aha, ja kontam prošlo 30 sekundi. Pa nije još, ali sad će, u stvari bolje da ja odmah bacim, jesi ti spreman za to? Pa da mi vidimo šta nas čeka. Može, onda ćemo primiti u kuću, hajde. Hajde, može, 3, 4, sad. Šo ne? Ništa pa se vi? Sad nije pojavilo. Šo šta? Ne? Jao, Impe, šta bi? Skaču vodu, što skaču vodu. Jao, Impe, jebem li te živote. Ne, vidiš, kažem pomaži, ti vodu. Pomaži, molim te, pomaži, buraz. Kako da ti pomognem, evo ti. Ne znam, jebo te sunce, pomaži, Impe. Impe, udavit ću se, Impe. Stan, jo, ljudi, pogledajte šta se desilo. Ma ne hajde, mogu, ja ništa, Šo ne. Jo, Impe, malo mi fali, buraz, pomozi, ruši ovo, ruši pa, ovo govno. Evo, ruši. Hajde pa sam do vode da dođem, joj, jel sam nebo, ljudi moji, vidite li vi, pa šta mene, a joj, pa ovo nisam očekivao nikako, hajde, molim te, hajde, o, ljudi. Hajde, evo još malo, što još Impe, slušam, Impe, majmune, udavit će se, udavit će se. Halo, novi 30 sekundi će taman proći dok ja izađem odavde. Tačno, ajde, ni, ma šta je toga još zaglavlja? Ajde, molim, udar me. Evo. To, nemoj me gurat, mrš, majmune. Oj, nekako, izađe buraz moj, ajde. Ajde, tamo, e, to je to, sretno, vidimo se, pa ti iskri, majmune, što smo udaru malo prije? Oj, opet, pa kad prije vrijeme za spavanje budaletno, pa ja se ne sjećam, bolam da je da... Halo, pa joj, vidi ovo, vidi konja. Halo, šupak, ustaje, halo. Oj, Impe. Evo ga, aktivirao sam Šone, znači, prošlo je 30 sekundi. Šta je ovo? Halo, jebem ti sunci, razbuđivanje ovakvu, Impe. Šta je ovo? Promijenio se ovaj, kak zove ovaj dio, ba? Ti stvarno? Kak zove ovo? B, ja... Ne znam kako zaboravim se. Bajom se promijenio, majmune jedan. A, bajom, pa to je neka drugačija. Ništa, majmune, slušaj me, koliko imaš drva kod sebe? Imam tačno nula drva. Šta bola nula, majmune, pa imaš ti kakvih blokova drugi? Imam, evo, može se napraviti blok od ovoga, mislim. Jel može? Te da vidimo, nemoj lagat, nemoj, lažeš. Oj, vidi ko tivi, ajoj, pa to je to vuna, majmune, pa jesmo mi glupi. Pa ja vidi koliko imam. Joj, pa jesmo glupi, burazme, slušaj, napravi se barem neku kao vrstu kuće, razumiješ? Može. Znači, nešto, bukvalno kockicu neku napravi, laganice, burazmoj, da to liči, mislim, ne mora to liči ni na šta, ali razumiješ, barem da smo sigurni zbog mobova i šta ti ja znam, ti stvari. Impe, halo. Molim, šta je? Ja sam završio svoju kuću, pogledaj kuće, burazmoj, nema jače životan, joj kuće, šta vam fali, budalo? Fali ti crveni krevet. Otkud tebi crveni krevet? A, Impe, 30 sekundi je prošlo. 30 sekundi je prošlo. Bježi, majmune. Impe, najeb. A, Impe, iluzija, nešto mi se manta. Manta. Meni se manta. Joj, Impe, ubićite. To ljudi moji, men dobro nije, životam, Impe, gađaju me ljudi, ja se ne mogu krijetat, Impe, ne mogu gledat na oči, Impe, ostan tu, oj, ubi tebe, srce i po, tu bi i mene. Gdje si budaletino, srce i po mi je bilo, ostalo i pogon me čovjek i ubi me, Impe, halo, dolazi ovamo gdje smo odspavali konjino, ja bježim, ja se ne mogu krijetat, ma bježi, evo te krevet, Impe, ja bježim, evo ih u vodi, buraz moj, Slušaj, dobro, gledaj nasad kad prođi 30 sekundi, razumiješ da možeš prvo aktivirati. Prošlo je 30 sekundi. Pa kad prije sunce ti jebem ludo. Već prošlo, čekaj, pa ovo je nemoguće. Jesse, evo da aktiviram, idemo, 3, 4, sad. Jao, Impe, jebale te kapice, pa ti si baksuz. I pa ti si baksuz za ove kapice, jebala te kapica. Pa jebala te, pa ovaj nije normal. Znači, ovi su spori, dobro je srećaš. Jao, Impe, brate, pa da ne upadneš u ovog. Znaš da je problem, ja tebe ne vidim nigdje, znači, bukvalno nigdje. Ozbiljno, ja tebe vidim samo kapicu. Stani, eno te, ja sam iza tebe. Jesi to ti? Evo, držat ću ovo. Evo ja držim, buraz moj. Ljudi moji, da li ste spremni? Nije prošlo 30 sekundi, ali Impe, ja već bacam. Znači, ovo mi je toliko zanimljivo. Ovo mi je toliko, ja ne znam šta će se, evo kad dobro je, vratili smo se normalno, može. Ja bacam kapicu, jebute kapica, znači, ajmo Impe, jesi ready? Sačka, da jedem, Ajde. Jao, Impe. Snaži se.
E, jebi ga, ko se snašao, snašao se. Alo, Impe, Impe, opet ovi majmuni, opet, opet ovi majmuni, ali Impe, te ti meni objasni jednu stvar, zašto njih buraz moj ne ubija dan, razumiješ, mislim, ne ubija sunce, to hoću da kaži. Vidi, jaz brz čoveče. Impe, ali sam ga ubio bukvalno iz jednog hita, buraz moj. Oj, ti s meni zalogovo, šta se dešava, čoveče? Ti s meni, hajde, ba, nije bitno, šut, prije vrijeme prošla, aktivira 3-4 sad. Impe. Šane. Impe, šta je ovo, Impe? Oluja. Kaka oluja, jebote oluja. A, Impe! Impe, bježi! Bježi, Impe! Bježi! A, Impe! Od snijega što pada, čovječe, ovo normalno. Impe, ovo nije humano. A, sreća, ne može nas ubiti ovo. Misliš da ne može? Da li nas može zatrpat? Sam će napadat snijega puno. Čekaj, da vidimo da li nas može zatrpat ovo, buraz moj. E, ovo je buraz prirodna katastrofa. No, dje, nije majmune jedan, čekaj da probamo nešto s vodom. A, joj, aha, vidi cake, buraz moj. Pa neće mene niko pravu da lov. Pa jesi normalna. Slušaj, slušaj, Impe, a nismo probali, razumiješ, da aktiviramo kockicu dok traje. Vidi nešto, bola, nismo probali da aktiviramo kockicu dok traje već katastrofa, razumiješ, da aktiviramo, vidiš, bukvalno. Hajde probaj, hajde. Hajde, hop. O, Impe, ribica, Impe, pa ribice. Pa šta je trebao si bar u vodu? Impe. Udaraj nekod u vodu, hajde, ribice. Ma, guraj, guraj, ribice, hajde, hajde, ribice. Hajde, to je to, jednu sam spasio. Hajde, hajde dalje. O, Impe, Impe, gotov sam, najebuo sam, burazmo. Ja ću da poginem od ovih majmuna. O, Impe, gotovo je ovo, nije gotovo, dobro je. Dobro, Impe je spreman, hajde ti sad, hajde sad ti na brzinu aktiviraj. Evo ga, posljednji put kockica, idemo, 3-4 i sad. Šta vi? Nemam pojma. Šta vi? Stani. Don't, kaže... Aaaa, jebi se tamo. Auuu, Impe, Impe, halo, halo, ma, majmune, pa samo što, pa samo što sam se oživio, šta je ovo pičku maternu, Impe, pa to je ono što sam ja aktivirao. Gotovo je, buraz, nema, kaže, nemoj da stojiš na jednom mjestu. Aaaa, pa evo ne stojim, hoće li se isključiti ovu već jednu? Svijet propada. Haj, molim te da se isključi, hajde, hajde, bola, nemoj me zajebavati, Impe, Jesse. Ma, ma, jebujte, pol srca, ja imam barem srca, ej, gotovo, isteklo je, Jesse, Jesse, dobro je, ama, da smo se izvuk. Evo me ovdje kod ove oluje snježne. Pa, jebujte, oluja snježna, evi ovdje, kod mene pada snježna oluja, ona jedina nije stala, buraz, od svi ovih katastrofa, jedino s ova katastrofa nije zaustavila. E, ali ondje sam gdje su nam bile ovi kreveti. E, kad bi ja još znao gdje su ti kreveti bili, moj buraz, jel tamo skroz, Impe? Halo, halo, okren se. Okren se, konju, evo me. Otko ti za me, pa ti reče gdje su nam kreveti bili, konjuždar ona jedna. Ovdje kreveti bili, budalo. Oj, ovo je bilo, braćo moje, prenapeto. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki, veliki pozdrav šanta, majmune, jebujte taj snijeg, znači bjež s njim od mene. Ma, mrš konju. Znači, još jednom, braćo, to je bilo to i veliki, veliki pozdrav šanta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!